Lijepi dječaci kad ih mama začešlja ovako. Vamo nebitno biti da šište skrene. Ne, bile ti ono, bilo imao se u teleću. A pogledaj ovu telender, evo, da ne bude, ako Miljan laže, slika ne laže. Jel nije hvala bako? Pa ništa. Ovo ti je katastrofa. Ovo je či frizura komunizma. Nas ovako šišali za prvi razred, majke, to ti je top. Marka. Pa dok mu ja nisam rekao se ošiša kratko čovjek ili... Eto, šal napravi od njega čovjeka, što ga ne ofarbaš, šal? A znaš kako bi tebi stelao se ofarbaš? Ti crn, ovo plavo, bio bi koni Brazilci. Bio bi grđi od nejeca 100%. Ko ti? Bio bi da... Vidi, druže, da te zgazi fap, ne možda biti grđi od nejeca. Dobro bi mu stajala plava, ali bela, bela boja. Da ga razvuče fap, ne do bog. Bela, sivka stona. Ne bi bio grđi od nejeca. Ali ovo ko necino bi ti isto da jaje bilo. Neta, a vi se zajebajte, a sad na TikToku svi koji snimaju klinci snimaju se istom bojom kao se s ovom prizor. Jeste. Sad nije fora biti normalan, nego odvratan. To plenika kad izvode posle tri meseca bude... Fora je biti odvratan. Mišo, nemoj da se ugledaš. Fora je biti odvratan. Milice, zašto moj rad? Izvini, hoćeš da pušim? Hoć. A kako ćeš da pušim? Na prozor. Ajde, ja sam... Nemojte pušim. Da, bravo. Pa prošle godine su svi. Dobro, pušim. A što se ti ljutiš što kažem da deca kopiraju sad tvoje frizuru na TikToku? Oni su takvu frizuru imali i pre, samo na gaćo. A što se ljutiš ti? Ovi mali u pelenama. Ja ga još pohvalim, brate, da je fora biti odvratan danas. Tek će da te boli. Ne, neće zadovoljno. Sigurno. Ne treba. Ne bi trebalo nikad više u crkvu. Ne treba. Ne treba. Ići ćeš ti. Ja neću, ja idem svakako u stvari. Čuješ, ići. Važi. Pusti knjecu, neka prete slobodno. Voli se kurac, neka prete slobodno. Druže, ne primetim ga, došao je...